srpskog građanskog društva aktualnim dešavanjima u stručnim časopisima. Normalno počet ćemo sa našim članovima različitih sekcijskih sastanaka, stručnih, sa različitim posjetom ovaj sajt i da se preko da sve primetne predloge takođe preko sajta možete da u slučaju nemogućnosti da lično dođete do predsednika ili predsedništva da jednostavno na taj način komunicirate sa